Su kamere spremne? Vama su A reprezentativci Matija Nastasić i Luka Milivojević, a posle toga i protiv Ukrajine. Predviđeno vreme za... Pa mislim, za mene se ne razlikuje puno od ovih prethodnih utakmica. Svaka nam je, ja mislim, podjednako važna. Možda što igramo, da kažem, prvu utakmicu na strani sa jačim protivnikom iz naše grupe, možda neka razlika u tome. Moje mišljenje je da ova utakmica neće rešiti nikakav odlazak na svetsko prvenstvo. Za nas sigurno jako važna, kao što sam rekao, kao i svaka druga. I spremamo se polako. Nadam se da ćemo biti spremni, da ćemo dobro da spremimo Wales i nadamo se najpozitivnijem. A što se tiče njihove odbrane, pa šta znam, mi smo gledali neke video analize i sigurno da tu ima prostora i za neki šut možda i neka dopuna u 16 metra, vidjet ćemo prvo, imamo još puno da ih analiziramo pa ćemo vidjeti. Pa ja sam igrao tu utakmicu u Cardiffu nekih 30 minuta, sećam se vrlo dobro njihove reprezentacije, sigurno da su napravili veliki pomak rezultatski isto, tako smo i mi napravili da kažem neki pomak unazad do tada. I tu je neka razlika. Mislim da se mi polako vraćamo na nivo na kojem trebamo da budemo. I sigurno da su oni ekipa koji su već dve godine na okupu, tri možda sa istim selektorom. To sigurno ima puno prednosti. Pa vidjet ćemo. Sigurno da su bolja reprezentacija nego pre dve godine. Igraju i velika takmičenja, tako da ja očekujem, ne mislim da su bolji od nas, ali očekujem podjednaku utakmicu, mislim da će detalje odlučiti. Pa dobro, mi smo promenili sistem, kao što znate, sada igramo sa tri čoveka pozadi i sigurno da to zahteva neki određeni period i uigravanje i mi nažalost nismo imali tu mogućnost da igramo sa tri ista centralna igrača odbrane. Na svakoj utakmici smo menjali igrače na toj poziciji i sigurno da je zbog toga bilo dosta teško. Ali opet, odbrana ne zavisi samo od poslednja tri čoveka ili četiri, pet čoveka pozadi. Cijela ekipa mora da igra odbranu i iskreno se nadam da u narednim utakmicama da će to biti dosta bolje. Bilo je dosta propusta u prethodnim utakmicama. Na svu sreću pobeđivali smo te utakmice, osvajali smo bodove, ali u budućnosti to će morati da bude na višem nivou ako hoćemo da se plasiramo na velika takmičenja i da tamo ostvarimo dobre rezultate. Gol. Na prvi gol bio slobodan udarac. Jeste, mislim da si ti napravio prekršaj bio slobodan udarac. Pa ja se slažem sa Matijom. Ne možemo svaliti igru odbrane na posljednja tri igrača, jer oni su igrači u zadnjoj liniji koji na kraju kad se dođu u taj deo terena, oni su ti koji trebaju da počiste loptu, ne znam, da odbrane gol, ali opet moramo i mi koji smo ispred njih da sprečimo da ekipa dođe dotle, tako da ja se slažem sa njim da cijela ekipa mora da igra odbranu, ne samo tri igrača. I opet da bismo napredovali moramo da učimo na greškama, mislim da ćemo u ovoj utakmici sigurno biti bolji nego na prethodnoj što se tiče odbrane, što se tiče prekida, mi znamo da je Ircima to bio najjači adut na utakmici, prekid igra, i oni su nam dali dva gola iz prekida. Radimo i to isto na treninzima, znamo, opet kažem, samo možemo da napredujemo onda gde, da kažem, gde pogrešimo. Dobro je da to bude bez greške, ali šta ćemo u fudbalu, moraš da pogrešiš da bi to sutra popravio. Tako da ja mislim da ćemo, već protiv Austrije smo dobro branili prekid, nadam se da ćemo nastaviti. Oni su sigurno isto jaka ekipa na prekidu, tako da se nadam da ćemo isto odbraniti na toj utakmici. Pa svim igračima, kao i meni, je zadovoljstvo što smo na prvom mjestu naše grupe i iskreno se nadam da ćemo i posle ove naredne utakmice u Velsu tu i ostati. A da li smo verovali pre početka kvalifikacija? Sigurno da smo verovali. Znali smo da je grupa izuzetno teška i da nam neće biti lako ni protiv jednog protivnika, ni u jednoj utakmici. Ali opet krenuli smo i rekli smo sebi da idemo utakmicu po utakmicu. Za sad to ide sve kako treba, ali tek je početak kvalifikacija i
moramo da ostanemo maksimalno skoncentrisani i da radimo još više na usavršavanju naše igre i ako budemo ispravljali greške koje smo pravili u prethodnim utakmicama, mislim da smo na dobrom putu da se plasiramo na toliko željeno svjetsko prvenstvo. Pa mislim da će sve tri linije tima biti jako bitne. Mi ćemo samo biti ta neka spona koja, mi smo njih gledali, dosta jaka reprezentacija na kontranapadima. Mislim da ćemo biti tu negde u sredini igrača koji će davati balans našem timu da ne dođe do tih kontranapada. Što se tiče Nemanje Matića, pa nama sigurno puno znači Nemanja Matić. Pogotovo sad i Chelsea igra u zadnjih 5-6 utakmica vrhunski fudbal, on se uklopio u taj sistem. Mislim, neosporno je pričati o njemu koliko on nama znači. On je jedan od lidera ove ekipe i sigurno da njegov povratak donosi kvalitet više. Pa iskreno, kao što je Luka rekao, očekuje nas jaka utakmica i mislim da sve linije tima će biti na iskušenju, ne samo vezni red ili odbrana. Moramo da radimo svi zajedno kao ekipa, da se branimo zajedno, da napadamo zajedno i da čekamo svoju šansu. Oni imaju dobre pojedince, sigurno da se tu Bale izdvaja kao njihov najbolji igrač, ali na treninzima mi se trudimo da pripremimo pre svega našu igru, kako ćemo mi da odigramo, znamo koje su njihove vreline i mane, tako da od Bela preti možda najveća opasnost, ali sigurno da opasnost neće dolaziti samo od njega, mi moramo da budemo skoncentrisani na sve njihove igrače i da vodimo računa o svojoj igri. Dobro, još nismo radili prekide, mislim da ćemo sutra ili preko sutra to sve da odradimo, ofanzivne i defanzivne prekide, ali već svi znamo kakve su te lopte koje Bale izvodi i koje centrira i koje šutira direktno u gol i sigurno da nisu prijatne ni za jednog golmana pa ni za Stojketa. Svesni smo da je bolje da što manje prekršaja pravimo u tim opasnim zonama i da mu ne dajemo šansu da iz takvih situacija postigne pogodak i trudit ćemo se koliko je to moguće. U nekim situacijama ne možeš baš da uđeš u duel, da vodiš računa, da ne napraviš faul, ali u tim nekim opasnim zonama sigurno da ćemo biti oprezni. Pa ja iskreno ne bih volao sa puno golova utakmicu da bude, ne znam, da i mi primimo puno golova i da damo. Ja bih više volao da odigramo takmičarsku utakmicu, da idemo na pobedu, da sačuvamo naš gol, jer mi ih već analiziramo, znamo gde su opasni. Ja se nadam da, mislim da, ne znam, mislim da ono što smo mi gledali, mislim da mi imamo dosta velike šanse tamo. Nismo bez šansi sigurno, na kraju krava i prvi smo na tabeli, tako da imamo i samopouzdanja. Ja očekujem stvarno pozitivan ishod sa te utakmice. Verujem u to, ja sam ubeđen u to. Mislim da mi možemo da se vratimo odande sa pozitivnim ishodom i nadam se da će biti tako posle utakmice. Da ćemo ostati prvi. Hvala, Miro. Pa jeste, stvarno je neverovatno sad kad se vratimo 3-4 godine unazad i pogledamo snimke tih utakmica što smo igrali protiv Velsa, mi smo izgledali dominantno u odnosu na Vels i prosto je neverovatno sada da vidite njihovu ekipu, tu su promenjena možda 2, 3, 4 eventualno igrača, selektor je ostao isti, da su oni toliko napredovali, a da smo mi bukvalno ostali u mestu, nismo se pomerili, nismo se plasirali na velika takmičenja od 2010. godine, propustili smo 3 velika takmičenja i sigurno da je to veliki gubitak za našu reprezentaciju. Mislim da smo tu negde mi izgubili korak i za nekim reprezentacijama, u ovom slučaju za Velsom. Oni su dosta napredovali i evo mi danas pričamo o Velsu kao o nekoj reprezentaciji od koje treba da strepimo i da se plašimo, a pre 3-4 godine nije bila takva situacija, iako su ekipe bile gotovo identične. To vidim, pričamo mnogo o Velsu, da pričamo malo o nama, o tome. Pa ja mislim da je pozitivno što smo, mislim pozitivno, da nazovem pozitivno, primili smo 4 gola iz naše 4 greške i prvi smo na tabeli. Mislim da je to jačina jedne ekipe. Kad iz svojih nekih grešaka opet na kraju uzmeš 3 boda i ostaneš prvi na tabeli, mislim da ima puno prostora za napredak. Mi ako smanjimo naše greške na minimum,
mi ćemo sigurno lakše dolaziti do pobjede, jer smo mi ofanzivno dosta jaki, dajemo dosta golova, igramo s tri igrača napred. Mislim da ako podignemo kvalitet, koncentraciju na viši nivou, opet kažem što se odbrane celog tima tiče, mislim da ćemo pobjedi na svakoj utakmici biti dosta bliži, jer u ofanzivi uvek završavamo napad sa 4, 5, pa nekad i 6 igrača. Tako da to je nešto po meni pozitivno iz ove tri utakmice. Iako smo primili 4 gola, mislim da možemo veliki napredak da napravimo što se toga tiče, da smanjimo greške na minimum i mislim da nećemo primati posle toga golove. Pa jeste, rezultati su glavni parametar i u ovim kvalifikacijama, na početku kvalifikacije imamo dobre rezultate, sigurno da je to glavni uzrok dobre atmosfere, u prethodnim kvalifikacijama to nije bio slučaj i onda i atmosfera nije na najvišem nivou. Mi moramo da se trudimo da zadržimo ovaj moment, da napredujemo iz treninga u trening, iz utakmice u utakmicu. Osjećamo podršku naroda u ovom trenutku i iskreno moramo svojim zalaganjem na terenu da pokažemo da želimo pobjedu u svakoj utakmici i verujemo da možemo da odemo u Cardiff i da osvojimo 3 boda koje će nam mnogo značiti u nastavku kvalifikacije. Konferencija će biti u 13 časova, danas neće biti gužva u saobraćaju, pa neće biti ni